Kada se govori o poljoprivrednoj proizvodnji u Americi, često spominjemo rančeve i dolazeći na ovo poljoprivredno gazdinstvo, zaista sam bio impresioniran kad sam video i mom evo sagovorniku Dejanu sam rekao imaš ovde jedan fantastičan ranč, međutim on kaže nije ranč nego salaš. Ajde, neka bude Dejane salaš, koja je površina ovde zemljišta u pitanju? Pa površina je oko 6 hektara. I šta se sve seje? Pa od krumpira, soje, šećerca, paprike, spanaća, jagoda, svašta ima, da. Kukuruza i tako. Ali ono što je zgodno reći, a to je da vi niste imali viziju da odmah krenete u poljoprivrednu proizvodnju, budući da ste i vi i supruga bili zaposleni. Zaposleni, da. Supruga je bila, napustila je, ja sam ostao i tako. Eto, radimo malo jedno, malo drugo i to je to. Šta se ono prelomi kod čoveka da čovek kaže imam 6 hektara zemljišta, ipak ću da krenem u poljoprivredu? Pa eto, ljubav. Pretpostavljamo prvo da je ljubav. Ljubav prema poljoprivredi. Ovde sam rođen i onda sam tu nešto nasledio, nešto kupio i tako. Ali ovo ovde je zaista, rekao bih, lepota. Vi imate jednu veliku širinu, tu su plastenici, tu su i štale, zelenilo, na kraju krajeva blizina i Beograda. Jeste, to sve jeste, utiče, da. Sve utiče, da, mi smo na 20 km od Beograda, tako da, eto, priroda manje više netaknuta. Kada pričamo o jednoj ovakvoj godini koja je nesumnjivo bila loša, bila je sušna i svedoci smo iz godine u godinu da se vremenske prilike menjaju i da vama poljoprivrednicima to u značajnoj meri otežava poljoprivrednu proizvodnju. Da li vi kao manji poljoprivredni proizvođači pre možete da se oporavite nego veći? Pa pretpostavljam da da. Pretpostavljam da da, zato što je veliki ulog, ali onaj veliki ima sigurno mnogo više uloga nego mi manje što imamo. I onda svaštarimo, zato što na jednom dobiješ, na drugom izgubiš i to je to. Ukoliko sad pričamo o tom svaštarenju, da li možete da izdvojite neku kulturu gde ste ove godine razbili, što bih ja rekao? Pa ove godine ne baš razbili, ali tu je na kukuruzu šećercu. Na kukuruzu šećercu, eto tu smo imali dobar prinos, imali smo dobar kvalitet i tako. Ljubitelji kukuruza donedavno su čekali leto kako bi se gostili kuvanim ili pečenim. Vremenom selekcija je otišla dovoljno daleko da danas imamo sorte koje stižu već početkom leta. Oni preduzimljivi proizvođači koji razmišljaju samo kroz profit dosetili su se da gaje kukuruz u plastenicima, ali Dejan se nije usudio na taj korak. Kada je kvantaž u pitanju, to često ima raznih špekulacija o tome da vas oni ucenjuju kada su cene u pitanju. Kada je velika ponuda, tad to bude. Ali kad je manja ponuda, onda ne, nađemo. Radim sa ljudima s kojima nađemo dobar jezik, što kažu. Znači, sporazumemo se, ko je sitnija roba, sitnija cena, ko je krupnija roba i krupnija cena i to je to, sve je to. I još jedna stvar, imate i nešto stoke. Da. Pa, rekao sam, svaštarimo pomalo, pa je malo nekih svinja, nekih krmača, neka, eto, kravica. Kravica. Da. Namjerno navodim na ove kravice. Da. Namjerno navodim na kravice, pogotovo sad u situaciji nestašice mleka. Pa. Vamo to dobro dođe. Pa dobro, šta imamo dve krave, tako da, to je ništa. Ali dobro da se proda malo mleka. Malo mleka se nešto proda, malo nekog sira, malo za nas, malo... Je li to ono dok jednom ne smrkne? Jednom ne smrkne, drugom ne smrkne, da. Ma nije smrklo nikome, daleko je od toga, da. E sada, s obzirom da još uvek radite, supruga ne radi, rekli smo 6 hektara, i lepo radite, jer ima možda neke želje, planova da se to proširi? Pa želje ima, planova ima, ali mogućnosti nema. Finansijske mogućnosti toliko nema, jer zemlja je u poslednje vreme poskupila po aru i tako da je malo to. A da se uzima u zakup? Pa da vam kažem, relativno, znači zakup više poljoprivreda ne ide bez navodnjavanja. Ako nemate navodnjavanje, nemate uslove za navodnjavate tu parcelu, bolje da ne uzimate. Jeste vi ovo malo navodnjavali? Ovo moje, da, moje je povezano tu koliko toliko, ali je povezano sistemima tu sa navodnjavanjem. Tu nam je kanal ispred, imamo dovoljno vode, imamo motore i tako to se. I ono što bih voleo za kraj jednostavno da ovaj zaključimo, činjenica je da govorimo o 6 hektara, o mešovitoj poljoprivrednoj proizvodnji koja svakako donosi profit.
Donosi, ali ne svaka baš etapa, znači negde se izgubi, negde se dobije, takva je očigledno izgleda poljoprivreda, ne možemo na sve da dobijemo, kad bi dobili na svemu, bilo bi super, ali teško. Ali ste srećan čovjek? Pa jesam, srećan što živim na prelivu. Hvala. Hvala.